Sadašnja vlast u Srbiji kaže da je između čekića i nakovnja, da ne zna šta da izabere. Mi smo došli da im pomognemo i da im jasno i glasno kažemo da nema potrebe da razmišljaju do ponedeljka ili do utorka. Moraju da ispoštuju Ustav, moraju da ispoštuju pravo srpskog naroda. Pošto je medijska blokada i pošto nam serviraju Velikog brata i Farmu i raznorazne reality show emisije, rešili smo da ovde danas mi njima pokažemo pravu istinitu Srbiju, da čuje srpski narod, da čuju srpski narod. I sada neka vlastodržci u Srbiji koji preko svojih špijuna i onih koji snimaju svaki naš korak i ove zastave, neka čuju od vas koji ste se ovde okupili, da li treba da izaberu famozni datum početka pregovora s Evropskom unijom ili je Kosovo srce Srbije. Samo da